Pre glume studirali ste medicinu. Kako ste odlučili da pređete na glumu? Pa ne znam, ne znam, to je bila odluka, zapravo te studije medicine i ne može baš da se kaže da sam nešto studirao medicinu, nisam nešto često išao na fakultet, mislim da me pubertet stigao kasnije nego ostale ljude, pa onda nakon toga je bilo zapravo moja majka meni rekla da se otvorila neka nova akademija koja je bila u Nišu. Ja sam nekad ranije možda jednom pomišljao da probam da upišem fakultet dramskih umetnosti, ali to nije otišlo nikad dalje od neke, to samo kao od nekog razmišljanja. I onda kad je to bilo tako bliže, kad je bilo u Nišu, otišao sam na prijemni i upisao u akademiju. Zapravo tek negde na drugoj godini sam počeo da shvatam šta je to gluma, šta je to pozorište i onda sam počeo to da volim tek tad, negde na pola druge godine. Šta ste vi to shvatili, ukratko, šta je to gluma i pozorište? Teško je reći, ja sam shvatio šta meni predstavlja gluma. Meni gluma na neki način postala bila slamka spasa u tom smislu, da li to bio izlazak iz puberteta ili je bilo nešto drugo, ali neki oslonac mi je postalo to bavljenje glumom. I jednostavno ogromna ljubav prema tom poslu mi se javila. A sad gluma predstavlja jednu potrebu za izražavanjem, a isto tako u nekim slučajevima gluma može da se koristi i kao terapija. Pozorište je jedno čarobno mesto gde se susreću glumac i gledalac zbog jedne iste stvari, a to je da im jednostavno bude lepo ili da nauče nešto novo. A da li ste se ikada pokajali što ste postali golomac? Nisam nikada. Baš nikada. Baš nikada. Juče su se završili filmski susreti. Šta vi mislite o ovom festivalu i da li ga posećujete? Ove godine nisam posećivao, inače posećujem. Ove godine nisam zbog drugih obaveza i zbog proba koje su mi bile baš u toku filmskih susreta, jer je ovo leto bilo jedno radno leto. A taj festival sam po sebi ima jednu dugu tradiciju i mislim da ga treba negovati. Kako je došlo do toga da postanete umetnički direktor Akademskog pozorišta? Predložio me je prethodni umetnički direktor, koji je bio moj kolega sa klase, Mladen Milojković. On je, prestao je da radi na tom mestu i tu postoji jednostavno jedan manir da onaj ko je bio umetnički rukovodilac da predlog, pa ako direktor Studentskog kulturnog centra usvoji taj predlog, onda će taj biti umetnički rukovodilac, ako ne, onda ne. Sticajem okolnosti, Miša Jović, koji je bio direktor Studentskog kulturnog centra tada, je pristao na to i onda sam ja došao na to mesto. A šta se desilo u jednom kratkom periodu kada vi niste bili na toj poziciji? Zbog čega ste odustali i zbog čega ste se vratili? Pa mislim, to su bile neke stvari, jednostavno, mislim da je došlo u jednom trenutku do određene vrste prezasićenja, i možda je to bila u tom trenutku i moja impulsivna reakcija, a nakon toga, pošto to bio april mesec, nakon toga kad je došao septembar, još uvek oni nisu, uprava zapravo nije postavila novog umetničkog rukovodioca, a i dalje su bili za tu varijantu da to i dalje budem ja, tako da zapravo od svega toga nije, po mom mišljenju, napravljena neka velika stvar. A da li ste ikada osetili da ljudi ne poštuju dovoljno akademsko pozorište kao studentsko? Ja mislim da ljudi generalno ne znaju za Akademsko pozorište u ovom gradu. Mislim da i dalje jedno 70% ili 80% građana Niša ne zna da postoji zapravo Akademsko pozorište. A što se tiče poštovanja, mislim da ovi koji znaju da postoji, da ga i te kako poštuju. Akademsko pozorište organizuje Urban Fest 15 godina. Koliko godina vi lično učestvujete u organizaciji?
Pa od kad sam umetnički rukovodilac, ja sam od decembra 2014. To je znači 15, 16, 17, 18 i ovo je peta godina. Da li vam je neko od prethodnih festivala ostao u posebnom sećanju i po čemu? Ostalo mi je u sećanju otvaranje festivala od pre 3 i od pre 4 godine, zato što, po mom mišljenju, to su bila najuzbudljivije i najšarmantnija otvaranja festivala. Jer, mislim, ansambli pozorišta su, ansambl naših pozorišta učestvuje na otvaranju festivala, pa mi je to negde bilo i najdraže. A što se tiče samog programa festivala i predstava, prošlo je tu zaista mnogo dobrih predstava, ne bih izdvajao ni jednu. Mislim da će ove godine Urban Fest da se popne na jedan viši i na ozbiljniji nivo i što se tiče organizacije i što se tiče programa festivala i mislim da će to negde biti manir i narednih godina da jačamo taj festival. Da li nas i ove godine očekuje neki spektakularni otvaranje i da li možete nešto o tome da nam kažete? Ne mogu o tome ništa da vam kažem, ne znam nikoliko će biti spektakularno, ali da će biti jedno svečano i u neku ruku uzbudljivo otvaranje, to sigurno. Da li ste gledali ovogodišnje predstave i koje biste preporučili lično svojim prijateljima? Pa ja bih svojim prijateljima preporučio sve predstave. Ove godine nisam gledao sve predstave, ali ove koje nisam gledao, njima sam čuo da su jako dobre. Predstave koje sam gledao su zaista izuzetne i mislim da ne bi trebalo da se propusti ove godine ni jedna predstava. Šta vam se očekuje u novoj sezoni Akademskog pozorišta? Mnogo toga. Mnogo toga? Da. I baš ništa ne želite da nam otkrijete? Pa ne, mislim da to s vremenom i sa početkom sezone da će krenuti. Evo nešto što je već u pripremi, to su dve predstave. Jedna predstava ponovo u režiji Dušana Matejića, koji je, s ponosom mogu da kažem, postao redovan kod nas. I predstava mladog reditelja, jednog od najboljih mladih reditelja u Srbiji, predstava Davida Alića, tekst Ljudmile Razumovske, Kući. I za kraj bih htela da pitam kada možemo da očekujemo audiciju za prijem novih članova? Pa kao i svake godine, kraj septembra, početak oktobra.